ja te volim, a ti odlaziš. Našoj sreći došao je neko treći. I slične tematike već decenijama unazad inspirišu muzičare na pisanje tekstova i tužnih melodija, koje naravno zaokruže jednim dobrim srceparajućim spotom. Šalu na stranu, Euroband snimio je spot za jednu klasičnu ljubavnu pesmu. Pozdravljam sve gledalce kanala 9, hvala vam što ste nam izašli u susret. I evo, dobili smo priliku da vam kažemo nešto više o spotu. Kao što rekao kolega, spot smo izbacili u junu ove godine. Spot i priča je ljubavna je priča. To je ono klasika, otišla, ostavila, ja je zovem da se vrati, ne mogu da je dobijem. Tu je čak uključena jedan moment samoubistva, ima jedan scena kad okrećem revolver, pomišljam na najgore, dok mi kolege pomažu, sreću je usput, pa joj objasne da sam na kraju na slomu, vraćaju mi je i vidjet ćete u spotu kad se ona vraća i tu se mi mirimo. Znači, happy end je u pitanju. Znači, kad prvo je nastala pesma, naravno, pa posle je napravljena priča za spot. Znači, povezala se priča iz pesme sa pričom iz spota. Nije baš sve jednostavno kao što izgleda. Lepe žene, dobra kola. Deluje kao vrlo interesantan ambijent i dobra atmosfera za snimanje. Ipak, bilo je naporno. Dosta naporno. Bilo, pošto je bila velika temperatura, letnje vrućine. Naporno, ali zabavno. Što se tiče pratećih instrumenata, i tu su momci imali pomoć, kako za violinu, tako i za grčki buzuki. Imamo goste koji su radili na projektu, to je Filip Pat, svirao je violine, i Aleksandar Banjac je odsvirao buzuki. Eto šta je profesionalac. Iako mu iskreno nije prijala uloga glumca u spotu, priznajte da nelagodu na njegovom licu ne možete primetiti. U nekim emisijama izjavljivao da bi uvek izabrao da budem uvek pevač, ponovo muzičar, nikad glumac. Znači, bilo je jako zanimljivih, tad sam bio glumac, bilo je jako zanimljivih anegdota sa snimanja. Ne, bilo bi nam kratko ovih 8 minuta da kažemo sve što smo doživjeli. To su skečevi padanja, znači, u snimanju. Najzanimljivije što je moj kolega pomenuo od šminke, tu smo se baš ono zezali i smejali, pa da, i vožnje kolima, pošto je automobil, što se može vidjeti u spotu, redak na ovim prostorima. Nismo jedno drugom trebali, ali seti se da bar ponekad lepo.